Nisu svi ljudi isti, ali izgleda da svako zna šta je najbolje za svoju decu. Svi kažu da je najbolje biti doktor, advokat, oficir ili bankar. Roditeljska ljubav je mnogo puta gušila dečija srca. Kompleksi roditelja još više. Koliko puta ste samo čuli da je neko rekao: ja nisam imao uslove koje ti imaš i zato ćeš sada postati ono što sam ja odlučio. Zbog takvih stvari neka deca izgube identitet pre nego što su imala vremena da ga steknu. Ona se povinuju svakoj želji svojih roditelja samo da ih ne bi razbesnili. Oni plaču u sebi, ali se smeju na površini. Hirovi roditelja bivaju zadovoljeni na ovaj način. A deca bivaju emocionalno osakaćena. Zanimanja nam pomažu da opstanemo u ovom svetu. I zaista, lakše je zaraditi ako ste doktor, advokat ili oficir nego ako ste pesnik. Međutim, glavna poenta filma uopšte nije o tome koliko je poezija važna. Poezija je sredstvo kojom izražavamo svoje emocije, način pomoću kog dajemo deo sebe svetu. Način pomoću kog možemo da dotaknemo svoje srce, ali i srca drugih ljudi. Poezija se ne piše zarad slave. Poezija se piše da bismo olakšali svoju dušu. Da bismo inspirisali ljude i sebe na akciju. Poezija se ne čita da bi se o njoj diskutovalo. Poezija se čita da bismo osetili da smo živi. Kada nas problemi sateraju u ćorsokak, mi se okrećemo književnosti i u njoj tražimo spas. Tražimo likove koji su savladali nesavladivo. Likove koji su podneli bol i koji su izašli jači nakon nedaća. Svako dete, svaki osnovac, srednjoškolac i student moraju biti naučeni da misle svojom glavom, da se zauzmu za sebe i da pronađu svoj glas. Ne uspeju li u tome, ostaće kopije, zbir svega onoga što su ih drugi ljudi naučili. Postaće deo krda. Umesto jedinstvenih osoba postaće obični ljudi. Ako ne počnu da misle svojom glavom, ako ne počnu da prate svoje srce, njihovi stavovi neće biti njihovi stavovi. Njihovi stavovi biće samo nešto što su čuli od svog nadređenog. Njihova zanimanja neće biti njihov životni poziv, ono za šta im je dat talenat. Njihova zanimanja biće ono što su im roditelji nametnuli. Trećinu svog života provešćemo radeći nešto da bismo zaradili za hleb na stolu i za krov nad glavom. Pa ako je tako, zašto onda da ne radimo ono što nas inspiriše i motiviše? Mislimo da ćemo živeti večno i zato pristajemo na kompromise. Dopuštamo da drugi ljudi odlučuju umesto nas. Da drugi misle umesto nas. Dopuštamo drugima da nas gaze samo da ne bismo ulazili u raspravu sa njima. I sve to radimo samo u nadi da ćemo jednoga dana moći da radimo onako kako mi želimo. Ono što mi želimo. Međutim, nekada je možda već kasno. Kada ostarimo, možda izgubimo naš mladilački polet. Možda se sretnemo sa teškom bolešću sa kojom ne možemo da se izborimo. I zato carpe diem. Iskoristi dan. Daj sebi slobodu da razmišljaš svojom glavom. Slobodu da dišeš punim plućima. Slobodu da probaš nove stvari i kreneš u nove avanture. Pričaj kako si oduvek želeo da pričaš. Pričaj o onome o čemu si oduvek želeo da pričaš. Hodaj hrabro, koracima koji znaju gde su se uputili i pleši. Pleši kao da te niko ne gleda. I pevaj. Pevaj kao da te niko ne sluša. Smej se kada ti se smeje i plači kada ti se plače. Svi mi volimo sebe. Pa zašto onda dopuštamo da nas toliko zanimaju mišljenja drugih ljudi o nama? Ko će šta reći o nama i ko će nam se smejati? Smejati se može samo onaj ko živi. Svi ostali koji se smeju samo su licemerni posmatrači koji gledanjem tuđih života smatraju da žive sopstveni. Hvala vam što ste odgledali ovaj video do kraja. Vidimo se u narednom klipu.